Borivoje, veliki pozdrav, naravno veliki pozdrav i svim gledaocima regionalne televizije Pirot. Reku si, nadam se da veze rade, gde mogu veze da ne rade u radio klubu Pirot. Oni jesu uvek budni i uvek na terenu i uvek prate pomno sve ono što se dešava na teritoriji našeg grada. Mi znamo za sve prethodne akcije, to pomno smo pratili i dešavanja tokom požara na Staroj planini. Radioamateri su bili u svojim prostorijama, pokrivali, da kažemo, negde slikom, informacijama, sve ono što je aktuelno, obaveštavali nadležne, a ovoga puta pričamo o jednoj zaista velikoj humanitarnoj akciji i pomoći ljudima kojima je zaista pomoć potrebna. Bojan Božić ovog prepodneva sa nama u programu, povod je dobar. Ja se nadam da je potrebno ne samo da češće mislimo o tome, ali čini se da ovo nije jedina akcija koju ste realizovali i nije jedina akcija koju radite. Pomaže se starima tokom zimskih meseci kada naiđe veći sneg, ali da čujemo od vas šta je ono što je aktuelno u ovom trenutku. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa jeste, u pravu ste, eto, od pre par godina kada smo krenuli u prvoj staciji, ono kada se desilo sa poplavama u Šapcu, Obrenovcu, eto nekako inercijski sve to išlo događaj za događajem. Kasnije u istočnoj Srbiji, naravno, bilo je tu i, kao što ste pomenuli, ovih požara, bilo je i ovih nepogoda ovde kod nas u Pirotu i okolini. I naravno, jedno možda od najbitnijih stvari je da pomognemo direktno ljudima, ljudima koji su najugroženiji, ljudima koji su na margini, na neki način, najverovatnije, niko ne brine o njima, pre svega rodbina, a kasnije kada dođu, kada dobijemo mi informaciju da negde u nekom selu postoji problem, ne čekamo više dana ili nedelja da se mi organizujemo, znači odmah tog dana krećemo, kao što je bio slučaj i prošle nedelje. Naime, verovatno ste upoznati vi i naša javnost, tokom prošle nedelje smo dobili informaciju da postoji ugroženo lice u selu Sinja Glava. U pitanju je Rade Ćirić, njega možda većina njih znaju kao Vuk. To je čovek koji je ostao sam, živi sam u tom selu. Na, eto da kažem, popularnu reč dojavu, mi smo se odmah angažovali. Ja i dvojica Milana, mojih kolega, jedan Radovanović i jedan Panajotović, i odmah smo od tog trenutka krenuli ka selu Sinja Glava. U isto vreme da iskoristim priliku i da kažem da dvojica mojih kolega su sprečeni, nisu mogli da budu sada ovde sa mnom, da i njih čujete. Kolega Panajotović je imao neke svoje poslovne obaveze, kolega Radovanović ima udes, pa eto, ovom prilikom pozdravljam i njega. Da, pozdravljamo ga, znamo za to. Nekako preko društvenih mreža to brzo ide, te informacije, važno da je Milan dobro. Tako je, da, imao je taj saobraćajni udes, pa eto, kažem, sprečeni je ovde sada ovom prilikom sa nama. I šta da vam kažem, znači tog momenta kada smo otišli u selu, najblaže rečeno bili smo frapirani, znači nemoguće je da u 21. veku neko živi u takvim uslovima kao što smo mi gore ovo zatekli. Čovjek je bio sam, bez svetla, gore tako reći nije bilo ni krova, na prozorima nije bilo stakla, on je ležao u nekom krevetu, ja mislim da to u stvari više se ne bi moglo ni nazvati krevet. Znači, unutra nema šporeta, nema grejanja, kao što rekoh, nema struje. Pokrio se nekim čaršavima, dva, tri čaršava, znači, ležao je sam. Tako reći, kada smo ušli, pokrio je glavu. Iznenadio se našim dolaskom. Trebalo nam je, verovatno, nekih 15 minuta da ga ubedimo da krene sa nama. Jer za njega jednostavno silazak u, da kažem, eto, uslovno rečeno, u civilizaciju ili u gradsku sredinu je verovatno problem. Nije imao niti zdravstvenu knjižicu, nije imao niti ličnu kartu, a kasnije smo saznali da je inače bio učesnik ratova 90. godina. Tako da ja znam da u našem gradu izuzetno dobro funkcioniše i Centar za socijalni rad i Crveni krst. Verovatno će sada, pošto je trenutno u bolnici, kada taj proces i procedura oko njegovog boravka u bolnici prođe, verovatno će, i znam da će ga prevoziti i Crveni krst i Centar za socijalni rad. I ja se nadam da smo mi time
dosta pomogli tom čoveku. Imao sam informaciju kada smo ga stavili u bolnici, imao sam informaciju, ovom prilikom i da se zahvalim svim ljudima iz hitne službe sa urgentnog prijemnog odelenja i gore sa ortopedije i rengenske službe. Znači, primili su, pogledali su čoveka i ostao je na odelenju. Skoro svaki dan ga obilazimo. Svaki dan ga obilazimo i u boljem je stanju. Znači, samim tim što je u toploj prostoriji, što ima negu, kasnije će, koliko znam, najvjerojatnije po toj proceduri, znači, ga preuzeti Centar za socijalni rad i eto, to je satisfakcija nama, eto, u stvari i glavni cilj da smo na ovaj način pomogli. Da, on treba da bude na adekvatan način i uveden, da kažemo, u sistem, s obzirom da ste i napomenuli da nije imao dokumenta. Pretpostavljam da je u jednom periodu i imao, ali iz određenih razloga to dokumentacija je istekla i nije vađena ni lična karta. Ono što je negde bitno je da su se ljudi, kao što sam i rekla, kroz društvene mreže to mnogo ide brže informacija. Naši gledalci u ovom trenutku ne mogu da vide, ali vidit će kasnije i u prilogu. Već su ljudi dobre volje počeli da donose garderobu, obuću, veš, sve ono što je potrebno, naročito sada u hladnim danima. Već se to prilično prikupilo. Jeste, u pravu ste. Ovde, baš u ovoj prostoriji gde radimo ovaj prilog, smo i tako to organizovali. Znači, odeća i obuća, ja sam preko društvenih mreža naglasio što se tiče obuće, znači broj 44, jer ne vredi svako, ima mnogo dobrih ljudi, dobrih duša, što bi se reklo, i svako bi nešto doneo, ali, kažem, korisna stvar je da čoveku je, znači, potrebna obuća sa brojem 44 i, naravno, odeća. Evo, ovde ima veliki broj tih kesa koje su pune i džempera i čarapa i pantalona, znači ima svega i svačega, ljudi su to ne samo spremili nego opeglali i doneli ovde kod nas u klub. Ovom prilikom bi se zahvalio svima koji su iskazali tu svoju humanost i dobrotu i eto na naš apel upravo odradili ono što je pre svega raditi tu potrebno, a i time dokazali da su ljudi sa dobrom dušom i velikog srca. U isto vreme je i Milan, kolega, na svom profilu objavio svoj žiro račun, to je tekući račun, i transparentno prikazuje svako ko koliko uplati za ovog čoveka. Ja koliko vidim, juče u stvari prekjuče sam gledao, sigurno više od 150-160 hiljada je uplaćeno, što će naravno sve ići za Radeta. Znači, imamo garderobu, bit će tu nekih osnovnih sredstava da bi mogla da se negde pregura zima. Pretpostavljam da će negde nadležne institucije da razmišljaju o tome da taj čovek mora da uđe sutra kad bude izašao iz bolnice, da uđe u toplu prostoriju, da ima grejanje, da ima elementarne uslove za život. Ali da negde kažemo, što je veoma važno, ide zima, još sad je hladno, a nisu neke temperature minus 15-20. Pretpostavljam da ćete i vi tokom zime obilaziti teren. Mi smo teritorija koja je po površini velika, mnogo sela, mnogo starih ljudi. Kako će sve to biti organizovano? I pretpostavljam da stižete mnogo brže nego neke institucije, mora se priznati. Da, pa dobro, hvala vama na ovoj konstataciji. U suštini, eto, mi smo u takvoj situaciji da jednostavno ne moramo čekati neke procedure ili ne moramo se, da kažem, nema potrebe da nas nešto zaustavi, da ne odradimo mi tog dana ili što hitnije. Naravno, sve institucije funkcionišu i fino i lepo rade u našem gradu, ali mi je to, uglavnom to, kada radimo dobrovoljno, to ide, da kažem, možda ovako malo brže, malo ekspresnije. Što se tiče svih ovih naših budućih aktivnosti, sve će to biti otprilike slično, kao što je po projektima koje mi radimo ovde iz Radio kluba, kao i prošle i preprošle godine. Znači, u pitanju su ove takozvane zimske patrole. Zimske patrole, eto, kažem, to je deo tog projekta, to je obilazak najudaljenijih i najugroženijih sela. Obilazak ljudi za koje znamo da su ugroženi. U saradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije i gospodin Sreten Savo, znam da mi je saopštio, a takođe i Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad,
u razgovoru je rekla da je u planu da se alarmiraju svi predsednici mesnih zajednica i da daju spiskovi, da daju informacije o najugroženim ljudima koji žive u njihovim selima. Tako da će i institucija i mi naravno pomoći maksimalno da obiđemo te ljude, bit će onih lanč paketa kao prošle godine i najverovatnije ćete vi to kao mediji da propratite i nadam se da ove će biti što manje ugroženih ljudi i da nadam se da će sve ove stvari koje mi radimo da stvarno imaju koristi kao i do sada. Tako i treba, je li tako? Tako je, da, pa mi smo i pored ovih naših aktivnosti, koje su osnovne aktivnosti radio amatera, radio kluba, da kažem u to neko slobodno vreme, kada kažem dobijemo informaciju, odmah reagujemo. Mi ovde imamo i mlade članove, naše najmlađe radioamatere sa kojima radimo i naravno i njih usmeravamo u ovom pravcu da i oni u budući kada preuzmu radio klub da rade na isti način kao mi. Znači o budućnosti radioamaterizma ne trebamo da brinemo, je li tako? Hvala vam još jednom na ovim informacijama. Hvala i vama i hvala i vašim gledocima na pažnji i želim vama srećan rad. Hvala. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, nikad dovoljno prostora i vremena za priču, ali najbitnije je da je ova akcija negde pokrivena i mi ćemo pomno pratiti sve ono što i u budućnosti budu radili radio amateri Pirota. Studio.